Upozorenje! Ovaj video sadrži pun kurac psovki. Ako vam se to ne sviđa, sve vaše žalbe za ovaj kanal možete podneti vašoj lokalnoj samoupravi vodovoda. Kogod da je smislio ovo je najveći šupak na svijetu. Mali, goli, beli, albino dečak. Došli smo do zaključka da ovo je jedno veliko jebeno govno. O ne, to je vrhovni kontrolni program. Nije to štrcko, to je kurac. Zašto bi neko ovo uopšte igrao u Hollywood? Koji kurac? Samo su nalepili drugi naslov i eto ti nove igre. Ova igra nema nikakvog jebenog smisla. Opa evo vas pas gnojevim kurcem u žvalava usta. Spasiti se nećeš. Nikad. Više. Dobar dan, doktore. Ovo su nalazi pacijenta 1754. To je ono što su ga izvukli iz ruševina nakon zemljotresa. Preživeo je politraumu i ima povrede na glavi. Znam. Da je imao teške halucinacije priliku buđenja. Kako napreduje? Pa sada je u stabilnom stanju. Ima neke traume posle iskušenja, ali generalno je u redu. Pa, po nalazima je, kao što ste i sami rekli, napisat ćemo mu otpusnu listu, pa nek ide na kućno liječenje. Sa slušalicama koji nisu ni za kurac. Dostava mi jeftinih kopija starih konzola koji ni ne znaju šta žele da kopiraju. Želite li nešto novo, nešto drugačije, a da i dalje u retro fazonu? Imate sreće, pošto mi imamo baš to. 86 igara sa bežičnim kontrolerom. Uključi i igraj odmah. Akcione igre, sportske igre, strategije, pucačine, slagalice, trke za uzraste od 5 godina pa nadalje. Ne. Za uzraste od 3 godine pa nadalje. Nije vam potrebna čak ni konzola, a i možete igrati kod kuće ili u kolima. Pa zato naručite odmah naručite, pozovite naš broj, pozovite nas odmah nas zovite dok se zalihe nisu potrošile. Dobar dan, ja sam Aleksandra Tomić, a ovo su vesti iz regiona. Iako je prošlo više od nekoliko meseci od zemljotresa u kome je stradalo više od 50 ljudi, ubrzo nakon toga na društvenim mrežama krenuo je da kruži video snimak na kome se navodno vidi svemirski brod. Neki od očevidaca tvrde da su videli veliki NLO koji je pucao na zemlju i da je to pravi razlog zemljotresa i požara, dok drugi demantuju, tvrdeći da su bili na istom mestu i da nisu videli ništa. Naučnici su podeljeno mišljenja o autentičnosti snimka. Jedni smatraju da je to lažna vest, dok drugi veruju da je moguće da je nešto izazvalo zemljotres. Postojali su i raniji slučajevi grupne halucinacije. U ljudskoj istoriji se ovakav slučaj nije desio, znači da
dešavalo se da grupne halucinacije broje u, znači, par hiljada ljudi, za ovu grupnu terapiju, znači, pričamo o gradu koji broji par stotina hiljada ljudi, i što je jako zanimljivo da u mojoj branši ovakav slučaj se nikad nije desio. Jutros oko 10 časova u Beogradu mladić VT je oteo autobus na liniji 37 i odvezao ga na rep. Jebem se, a, kurac. Opet smo se sreli, Viktore. I od svih sranja koji su mogli da izvuku iz ruševina, oni su našli ovo da mi izvuku. Ja sam se taman ponadao da više neću morati da igram ove usredne igre. Ali, jebi ga. Šta je tu? Ali znate, za razliku od druge Victor konzole iz Polystationa, ova, očigledno što ima dugmiće kao i tastatura, ima u sebi ugrađeni SSD RAM koji sebi ima preko 15 miliona igra. Ne, ovo je isti kurac kao i sve ostale druge konzole do sad viđenja. Nema apsolutno ništa drugačije u sebi osim što ima dugmiće. Znate, možda bi bilo zanimljivo kada ove bi strelice mogle da rade kao džojstici, ali problem s ovim je to što neko je zalemio jebene žice u ovo. Tako da, ako se meni pokvari ovaj džojstik, ja ovo govno mogu samo da pasim 3 pičke materine. Pa da vidimo šta ova tastatura može da uradi. Kao što ste već mogli da pretpostavite, možete da igrate sve igre na njoj bez problema. Ali postoje i igre koje su posebno namenjene za ovu tastaturu i sa njima ćemo danas da se igramo. Prvi je ovaj 48 u 1. Odmah na naslovnoj slici možete primetiti užasnu muziku koja prilično verodostojno postavlja ton ovih igara. Bolje se odmah naviknite na krš muziku, jer ćete je slušati konstantno. Takođe, zakoni fizike ne važe ovde, jer svetlost udaljenih zvezda prolazi kroz mračnu stranu planete. Pa da počnemo. Primetit ćete da ovaj interfejs pomalo podsjeća na Windows operativni sistem. Imate kursor koji pomerate džojstikom i spor je kao kurac. Zapravo, uz ovu konzolu ste dobili i miša, koji u osnovi radi isto kao i džojstik, samo ga je bolje koristiti u ove svrhe. Ali šteta je što ne mogu da ga probam. U stvari, mislim da znam šta mogu s ovim. Ovo zapravo radi! Da, ali ovo živ kurac igrati bilo šta s ovim. Probajte s ovim da pređete Super Mario! Ajde sad da se vratimo nazad. Odmah da kažem na početku, ovo je edukativni računar. I većina stvari na ovom cartridgeu su programi ili, ako hoćete da budete moderni, aplikacije. Prva aplikacija je karaoke za Happy Birthday. Sjajan početak, nema šta. Nemojte očekivati da ću ja ovo da pevam. Zapravo, na ovom cartridgeu ima još jedan karaoke, ali druga pesma je Jingle Bells. Kao i na većini ovakvih cartridgea, neke aplikacije se ponavljaju, pa ću ih ja preskakati čisto da ne gubimo vreme. Druga aplikacija je Text Editor. I da budem iskren prema vama, ja uopšte nisam očekivao da na ovom čudu možete išta i da kucate. Očigledno je moguće, ali postoji samo jedan problem. Ova tastatura je kurac na biciklu. Dugmići su dosta manji u poređenju sa pravom tastaturom i sa mojim debelim ćevapima jedva da mogu da pišem.
I pored svega, tastatura hoće da se zaglavi. Često kad pišem, neke tastere neće ni da registruje, jer se zaglave i nekad je potrebno jače ih pritisnuti. Treća aplikacija je isti đavo kao prethodna, samo što ovi šupci trčkaraju dok vi pišete. U četvrtoj aplikaciji možete da komponujete muziku i iskreno da vam kažem, ne kontam kako ovo funkcioniše. Zapravo kontam, ali treba uložiti previše truda da bi napravili bilo šta smisleno. Peta aplikacija je igra. I zapravo muzika nije loša. Igra je neka preteča Guitar Hero-a i tom tipu igara, ali postoji samo jedan problem. Igra uopšte ne radi. Probao sam džojstikom da igram i ne radi. Probao sam tastaturom i ne radi. Ispostavlja se da igru možete da igrate samo ako džojstik ubacite u drugi port. A i onda, bilo koju strelicu da pritisnete, registruje kao tačnu kombinaciju. I ne postoji penal ako u pogrešno vreme pritisnete strelicu. Samo me zanima koji je mozak ovo osmislio, jer igra često očekuje da pritisnete gore i dole istovremeno, a to je nemoguće uraditi na džojstiku. Ova igra se pojavljuje još na 2 mesta na konzoli, ali muzika i animacije su drugačije. Šesta aplikacija je običan kalkulator. Nema šta tu posebno da se priča. Sedma aplikacija je Basic. Ako ne znate šta je Basic, to je programski jezik. Drugim rečima, možete da programirate na ovom čudu. Pored svega, ako ne znate ništa o programiranju, ova aplikacija vas definitivno neće ničemu naučiti, pošto nemate nigde nikakav opis, niti listu komandi, a i pitanje koliko komandi ova verzija može da izvrši. Osma aplikacija je neko crtanje. I da budem iskren, nemam predstave kako ovo funkcioniše. Deveta aplikacija je tipična vežba kucanja. Slova padaju od gore, a vi trebate da pritisnete pravi taster, mada srećno vam bilo sa tom tastaturom. Sljedeća aplikacija vam pokazuje kako trebate da pišete slova. Da. 11. aplikacija je isto igra namenjena za učenje kako kucati na tastaturi, ali ovog puta lupamo dabrove. 12. aplikacija je dobri stari Solitare. Prosto je nemoguće ne odigrati partiju Solitare kad naletite na tu igru. Nebitno koliko god ona skrnovo izgledala. To je prava moć ove igre. 13. aplikacija je još jedna igra kucanja, ali ovog puta pucate padobrance koji iskaču iz svemirskog broda. 14. aplikacija je igra u kojoj ste vi slon i hvatate jaja koje guska polaže u letu. Aj samo stanite i razmislite o ovome. Guska leti i polaže jaja dok leti. Osim toga što su mogli more da ofarbaju drugom bojom od neba, nema šta tu da se kaže. Očigledno je igra namenjena za jako malu decu. Kada uhvatite jaje, pojavi se objekat na ekranu i ispiše se šta je. Sve su to stvari koje malo dete može da voli, kao što su na primjer jabuka, pas, mačka, slon, cvijeće, automatska puška... Šta? Dobro, mislim da smo dosta igrali ovu igru. Sljedeća aplikacija je poker, što je malo čudan izbor za edukativni računar. Ne, u stvari nije čudan. Lepo tu piše. Ako želite da pobeđujete u kockarnicama, molim vas prvo igrajte ovu igru. Ovo je upravo ono što maloj deci treba. Dajte im ovu igru, ima sa 4 godine da osvoje kuću na kocki. Jedino što fali ovde je ova gospođa da se skida. Na taj način će deca da nauče prave vrednosti ovog sveta. 16. aplikacije su minice, a preostale 2 igre su Duck Hunt i Track and Field, rasturene u posebne igre. Pa, za edukativnu konzolu ovog doba, ova čak i nije ni toliko loše. Naučili smo da pišemo, naučili smo da brojimo, naučili smo da sabiramo, da oduzimamo, igrali smo se, pevali smo, plesali smo, ali povrh svega, naučili smo da se kockamo. Zadivljujuće što ovo čudo uopšte i radi. Ja sam mislio da ovo neće ništa ni funkcionisati, ali osim možda Windows dugmeta i par tako nekih nebitnih dugmića sa strane, sve funkcioniše. Mada jedva, ali nema veze, bitno je da radi. Znate, ja bi tu inače se i zaustavio, ali moje agoni nikad kraja. Jer ja ovdje imam barem još 2 ketridža koje su namenjene za ovu tastaturu.
Ovaj cartridge je ista priča kao prošli. Imate programe za pisanje, lepši kalkulator, par starih i par novih igara koje ne kontam uopšte i na kraju CD player, što je apsolutno najsmešnija stvar. Sve što radi je to da pušta muziku. I to groznu muziku. Ali izgleda kao CD player. Jej, to je bitno. Ako mene pitate, protraćali su prostor na ovoj ROM memoriji. Isto kao što sam ja protraćio vreme na ovaj cartridge. Ovo su bile lepe i zanimljive igre. Ali hajde sad da pređemo na stvar. Ovo je prava igra. Samo pogledajte ovaj cartridge. Siv je, zaobljen i zajeba. Praktično je isti dizajn kao za Nintendo 64, ali je namjenski pravljen za ovu tastaturu. Kad je upalite, izgleda kao Windows operativni sistem. Šta se... koji kurad... zašto se zapucala igra? Pičku materinu koji kurac. Provalio sam kako ovo funkcioniše. Na drugim cartridgeima ste koristili strelice da bi pomerali kursor. Iskreno, voleo bi da je to malo drugačije funkcionisalo, ali nema veze, makar je funkcionisalo. Ovde, na ovom cartridgeu, da bi ovo funkcionisalo, morate koristiti joystick u drugom portu. Ali to nam je sad najmanji problem. Ako krenete pomerate strelicu kako bi inače pomerali, jedino što možete da uradite je da pomerite strelicu dole ili da zapucate igru, što je dobar znak sam po sebi, zar ne? Evo kako ovde pomerate strelicu. Ako pritisnete dole, strelica ide dole, prosto. Ako pritisnete gore, šta mislite kuda ide strelica? Gore? Ne, ide dole. Ali ovo je samo početak. Ako pritisnete levo, ništa se ne dešava, ako pritisnete desno, igra se zapuca. Ja nikad u životu nisam vidio da jedna od osnovnih komandi na joysticku zapuca celu igru. Sad bi se neko pitao, jel postoji uopšte način da pomerate strelicu? Nažalost, postoji. Posle uzaludno potrošenog vremena, pokušavajući da provalite kako dalje, ako pritisnete select ili start, kursor ide desno. Okej, napredujemo, uspeli smo da skontamo 2 od 4 strane sveta, svaka nam čast! Uz malo drkanja skontaćete, ako pritisnete select i start dugme istovremeno, kursor će krenuti u levu stranu. Eureka! Skontali smo 3 od 4 strane sveta! Što znači, ako logički gledamo, jedini način da kursor ide gore je da pritisnete gore i dole istovremeno. Ovo je nešto najužasnije što sam ja ikad vidio u životu. Pre bi igrao bilo koju igru sa wireless plug and play. Pikachu je AAA igra naspram ovoga. Barbika je wow i... A ovo se prodavalo kao edukativna igra. Zamislite ste vi ovo kupili vašoj deci. Pa mrzeli bi vas do kraja života. Možda bi vas čak i ubili. Ja ne mogu da verujem. Vi možete da vidite moj gnev na faci. Možete se saosjećati sa mnom. Ali vi uopšte ne znate moj pol. Ali ne pomaže činjenica da velika većina džojstika ispod strelica ima ovaj plastičan krst koji pritiska kontakte i ako pokušate da pritisnete gore i dole istovremeno, praktično pritisnete sva 4 pravca i igra se zapuca. Moja sreća je to što imam jedan ovakav džojstik koji je go kurac, da se ne lažemo, jer su svi dugmići gumirani uključujući i strelice. I jako je to loše za normalne igre, pogotovo ako je neophodno da idete dijagonalno. Mada, mislim da sam mu našao savršenu namenu, jer jedino na ovom džojstiku mogu istovremeno da pritisnem gore i dole. Wow, ja sam impresioniran! Ja nikad ovakvu grozotu programiranja nisam video u životu. A verujte mi, video sam ih na tome. Posle ovakvog ludog iskustva, vredi li uopšte pričati šta je na ovom cartridgeu? Ajde, radi kučavog zdravlja, kad smo već tu. Na vašem desktopu imate 6 ikonica, odnosno foldera. U prvom folderu imate programe kao što su Word, Excel, telefonski imenik, kalkulator, Basic i tako dalje. Manje više isto što smo i do sad videli.
s tim da su neki programi redizajnirani da izgledaju kao Windows aplikacije. Word može čak i da snimi fajl koji ste napisali. Kobajagi. Jer kad pokušate da učitate svoj fajl, on prosto više ne postoji. Pa, to je divno. U folderu edukacije imate vežbe pisanja i još par gluposti gde vas uče kako se koji geometrijski predmet zove ili tako nešto. Ali najbolja aplikacija je ova gde imate računar na slici i kad kliknete na neku komponentu, ovaj mali šaban vam kaže kako se taj deo zove. Izvini, nisam znao da se zoveš PC Boy. Ako se pitate šta fali ovoj aplikaciji, moram da vas podsjetim da se kontrole i dalje nisu menjale. Koja je poenta edukativnog programa kad vam treba edukacija samo da bi pomerali kursor? Sledeće na desktopu je PC DOS, što izgleda u potpunosti kao MS-DOS. Čak su i komande iste. Pod iste mislim jedine dve komande koje tu postoje, a to su CD i dir. Ne možete kopirati ništa, ne možete praviti nove foldere, ne možete brišete, ne možete čak ni programe da pokrećete odavde. Jedino što možete ovde da uradite jeste da vidite strukturu foldera i da pokrenete DOS iz DOS-a i da vidite strukturu foldera i da pokrenete DOS iz DOS-a. U sledećem folderu su igre. A igre su... Bože me sakloni. Ovo je loše i za wireless plug and play standarde. I znam da opet spominjem tu usranu konzolu koja u sebi ima preko 80 defektnih igara. Ali ako ništa drugo, to makar možemo zvati igrama. Tamo možete naći neke igre koje su koliko toliko igrive. A ovde ne možete ništa. Čak su i solitare uspeli da sjebu, jer kad god probate da pomerate kursor, on se zalepi na drugu stranu ekrana. Ne znam koja je poenta da pričamo dalje o ovome, ali ostalo je još malo toga na ovom cartridge-u, tako da ajde da okončamo ovu patnju više. Ono što je preostalo su još par aplikacija. Neke su za komponovanje, neke navodno za crtanje, u ovoj možete napraviti profilnu sliku za Facebook i tako dalje. I na kraju imamo podešavanja gde možete da podesite screensaver. Da, ovde postoji screensaver. I imate podešavanje sistema, što je samo slika gde pišu podaci o sistemu. Ovo je nevjerovatno. Ovo je neopisivo. I posle svega viđenog imam samo jedno pitanje. Zašto? Zašto je ovo neko napravio? Ko je vama bio kurac? Koja skupina idiota je došla i napravila ovako neopevanu proliv od pikselizovanih igara? Ja ne mogu da verujem. Ja sam mislio da sam igrao najgore igre na svetu. Mislio sam da sam prošao kroz Sodomu i Gomoru najgorih igara ikad. Ali ovo je gore nego bilo što sam vidio u životu. I ne mogu da verujem. Ovo je pravljeno za malu decu kao edukativna igra. Za malu decu od 5-6 godina. Zamislite ste imali tu nesreću da igrate ovako nešto. Da odrastete uz ovo. Nije ni čudo zašto imamo toliko polupanih ljudi na svetu. Hajde da nagradimo i ova čuda. Prvo ću da nagradim samu konzolu. Prva nagrada. Ovo zapravo radi. Iskreno, nisam mislio da će tastatura zaista raditi, ali očigledno radi. Druga nagrada. Najgora tastatura ikad. Znam da ovo nije namenjeno da se koristi kao tastatura za računar, mada dugmići su užasni i teško je bilo šta pisati na ovoj konzoli. I treća nagrada. Opravio ga majstor Đura. I svaka mu čast. Ako se sjeba džojstik, može cela tastatura da se baci. Ova dva cartridge-a ću zajedno da nagradim, jer su manje više isti. Prva nagrada. Edukativne igre. Stavio sam ovo pod navodnicima, jer je ovo jedva edukativno i jedva su igre. Znam da je ovo namenjeno za malu decu. Jedino što možete da naučite ovde je da pišete na tastaturi, pod uslovom da tastatura nije toliko loša. Zapravo, nemam šta tu više da dodam. I na kraju da nagradimo i ovaj CV cartridge. Prva nagrada. Majku ti jebem. Ovo je definitivno najgore iskustvo koje sam ikad imao u životu. Druga nagrada. U potpunosti neupotrebljivo. Jedina stvar koju kontrolišete tu je kursor. Ali ne mogu da shvatim kako su došli na ideju da držete dva tastera samo da bi kursor išao na jednu stranu. Samo zbog toga, ceo ovaj cartridge je praktično neupotrebljiv.
Mislim da je ostala samo jedna stvar koja može da se uradi s ovim kemičem. Da, sad konačno ovo govno ima i praktičnu primenu.